best I have. Cool. That's not the best I want. Oh, cool me. Yes. Nije niko stradao, ali nije. Dobar. Crno, Janje! Znači imaš ti, crno! Čuj, veste. Kazi, borec. Na ponoći do patru gornje. Da mi bilo, pa nije bilo. Ja sam ludi. Ne, što ćemo njima, ovo ćemo da bude hek, nego drugi plat. Ovo je moj, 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 ovo je moj